izvinim li se, ne obraćam ti se. Kontrol, Aneli, gde je? Žana, dođi. I sve ono što su drugi pričali, a ja te branila, ja sutra mogu da očekujem da dođeš kod mene kući, dok odem Željku da kupim 100% sok voće, 100% voće sok da spavaš moj muža. To si uradila subotički, ti si kurva u duši, ti si loš čovek, ti si bezobrazna koliko si teška. Kad si meni mogla to da uradiš, znala je da je moj krevet i predložila je ona, da. I sa mnom si završila za sva vremena. Za sva vremena. Za sva vremena. Najviše te volala. Najviše te volala. Najviše te volala. Sa Alek se posvađala zbog tebe, čestitala i pobedu nisam. Sa Alek se posvađala zbog tebe. Nikad nisam dozvolila da Filip i Alek se izgovore bilo šta loše. Toliko o tebi. Zamučila se sa mnom za sva vremena. Slađo tebe i dalje volim. Kako je god da si, bar nisi kurva u duši. Nije kurva, samo neko ko se jebe za pare. Kurva u duši je mnogo gore. Ti to znaš da se jebem za pare. Tako je. Dobro, ja neću se raspravljam sa Miljanom. Tako je. Baš mi je bila potrebna svađa s Maja Marinković, inače bih u petak i u subotu ispala. To je kurva u duši. Aleksandra Subotić ode do trafike, ona spava s njenim mužem. Šta je radila Edi? Šta je radila Janjuševo ženi? Aleksandri Nikolić? Mene je ona razočarila...